Sudovi se polako ali sigurno sele. Ono što nas posebno raduje to je što će i taj deo grada dobiti potpuno jedan novi izgled kada se taj prostor za sudove uredi. Grad će tu takođe učestvovati u parternom uređenju tog prostora. Ono što je nama takođe zadatak i zbog investicije Novi Niš to je da sada spremamo dokumentaciju za izgradnju vodovoda i kanalizacije u ulici Vojvode Putnika. Kada se to završi, krećemo sa izgradnjom dva kružna toka, tako da će svi oni koji koriste tu saobraćajnicu dalje ka Doljevcu i naravno ka našem novom groblju moći da imaju ovaj nov asfalt, dakle jedan uređen prostor i naravno onda da razmišljamo šta nam je sledeći sadržaj u tom delu grada, da li je to pijaca. Javili su se pojedini investitori koji žele da u okviru svojih budućih kompleksa prave određene građevine koje su od javnog značaja, što nama takođe znači, i nadam se da će i taj deo grada vrlo brzo imati potpuno drugačiji izgled.